Dobroveče. Da vam neko drugi ne bi pričao o mom radu i mislima, dozvolit ćete mi da to pokušam ipak ja sam. Vaš Nikola Tesla. Ja sam se rodio u srpskoj porodici i ponosan sam na svoje poreklo. Moj otac Milutin bio je sin oficira koji je služio u vojsci velikog Napoleona i zajedno sa svojim bratom, profesorom matematike u poznatoj ustanovi, stekao je vojno obrazovanje, a kasnije se priklonio pozivu pravoslavnog sveštenika u kome je stekao ugled. Bio je veoma obrazovan čovek, pravi prirodni filozof, pesnik i pisac. Mada majci Georgini, rođenoj u kući Mandića, čiji otac takođe bio pravoslavni sveštenik, moram da zahvalim za sav izumiteljski dar koji poseduje. Vežbe koje mi otac zadavao ipak mora da su bile od izuzetne koristi. One su se sastojale od svakodnevnih zadataka. Zadavao mi je, na primer, da pogađam tuđe misli. Otkrivam nedostatke nekog oblika ili izraza. Da ponavljam duge rečenice ili da računam na pamet. Nesumnjivo je da su te svakodnevne lekcije bile veoma korisne. Ubrzo sam otkrio da je moja najbolja uteha bila da jednostavno idem dalje u svojim vizijama, stičući utiske sve vreme, pa sam tako počeo da putujem. Naravno, u svojoj mašti. Svake noći, a ponekad i danju kad sam bio sam, ja bih se otisnuo na put. Video bih nova mesta, gradove i zemlje. Živeo bih tamo, susretao se sa ljudima, sklapao prijateljstva i poznanstva i makoliko to bilo neverovatno, činjenice da su oni bili za mene isto tako dragi kao i oni iz stvarnog života, i nimalo bleđi u svojoj pojavi. To sam neprestano radio sve do svoje 17. godine, kada su mi se misli iznenada ozbiljno okrenule ka izumiteljstvu. Tada sam shvatio na svoje veliko zadovoljstvo da mogu da zamislim stvari u mašti. Nisu mi bili potrebni modeli, crteži ili eksperimenti. Mogao sam da u mašti o njima stvorim sliku
onakvu kakvi su oni zaista bili u stvarnosti. Od trenutka kada čovjek konstruiše aparat, do trenutka kada prvobitna ideja dobije praktičnu primjenu, on je neizbježno obuzet detaljima i greškama aparata, dok on nastavlja da usavršava i rekonstruiše, njegova koncentracija slabi i on gubi iz vida osnovna načela. Rezultati mogu da se postignu, ali uvek na uštrb kvaliteta. Moj metod je drugačiji. Ja nikada ne hitam ka praktičnom radu. Čim mi se javi ideja, odmah počinjem da je razvijam u svojoj mašti. Menjam konstrukciju naprave, usavršavam je i ona radi u mojim mislima. Nastojanje izumitelja je u osnovi spasavanje života. Bilo da ukročuje sile, usavršava naprave ili obezbeđuje nove udobnosti i lagodnosti, on doprinosi sigurnosti naše egzistencije. On je također sposobniji od običnog čovjeka da se zaštiti, u opasnosti, pošto je pažljivo u smatranju i snalažljiv. Jedno popodne koje ću uvek pamtiti. Uživao sam u šetnji po gradskom parku sa svojim prijateljem i recitovao poeziju. U to vreme znao sam na pamet cele knjige od reči do reči. Jedna od njih je bila i Goethov Faust. Sunce koje je zalazilo podsjetilo me na čuveni odlomak. Dan je pri kraju. Ono sve dalje hita da drugi oživljava svet. O što me krila ne dignu sa tla, da za njim večno ja upravljam svoj let. Divnog li sna dok ono dole kreće? Ah, kuda lete krila bestelesna, telesna krila dinuti se neće. Dok sam izgovarao ove nadahnjujuće reči, sinula mi je ideja i u trenutku sam otkrio istinu. Štapom sam nacrtao dijagram u pesku, koji je moj pratilac savršeno shvatio i koji sam 6 godina kasnije izložio u svome govoru u Američkom institutu elektroinženjera. Slike koje sam video bile su čudesno oštre i jasne i imale čvrstinu metala ili kamena u tolikoj meri da sam mu rekao: pogledaj moj motor. Najveće dobro dolazi od tehničkog napretka koji teži sjedinjenju i harmoniji. I moj bežični predajnik je pre svega takav. Pomoću njega će se reprodukovati ljudski glas i lik na svakom mjestu na svetu. Fabrike udaljene hiljadama kilometara od vodopada dobijaće energiju. Leteće mašine će leteti oko zemlje bez prestanka. I sunčeva energija će uticati na stvaranje jezera i reka za proizvodnju energije i za pretvaranje pustinja u plodnu zemlju.
Čovjek može da se iznenada rastuži i da s mukom traži objašnjenje. A mogao je da shvati da je do toga došlo prosto zato što je jedan oblak zaklonio sunce. Nepotpuno zapažanje je samo oblik neznanja i odgovorno je za mnoga bolesna shvatanja i pobede ludih ideja. Napredak i razvoj čoveka bitno zavise od izumiteljskog dara. On je najvažniji proizvod čovjekovog stvaralačkog uma. Njegov krajnji cilj je potpuna prevlast uma nad materijalnim svetom i ovladavanje prirodnim silama za potrebe ljudi. To je težak zadatak za izumitelja, koga vrlo često pogrešno shvataju i ne priznaju. Ali on nalazi ogromnu nadoknadu u zadovoljstvu koje proizlazi iz njegove moći i osjećanje da on pripada klasi izuzetno privilegovanih ljudi, bez kojih bi čovječanstvo odavno iščezlo u ljutoj borbi protiv nemilosrdnih sila prirode. Čvrsto verujem u zakon kompenzacije. Istinske nagrade su uvek srazmerne uloženom radu i požrtvovanju. Kada se prirodna sklonost izrodi u pasioniranu želju, čovjek napreduje ka svome cilju čizmama od 7 milja.